Aba. Da. Tak. X, oks. Epizoda broj 3. Zašto mi do sad nijedna veza nije uspjela? Žene. Jel mogu uopće kaj reći? Smijem kaj reći? Smijem reći iz pozicije žena koje sam upoznao, ajmo tako reći, koje sam upoznao, za koje mogu s popriličnom sigurnošću reći to je ona, to nije ona, to je ona napravila, to ona ne bi napravila, ona je takva. Osuđujem s tim u neku ruku. Osuđujem ako je to kaj bi rekao da je loše. Nekak. Ako je dobro, samo dobro, onda je i lijepo tak pričati, ne? Onda je to pohvala, onda je to poželjno. Ali ako neka kažeš kaj nije dobro, a isto smatraš da je istina, onda to moraš zadržati za sebe, nemaš pravo da reći. Više manje isto. Egoistični ste. Egoistični ste u ključnim trenucima. Kad ili vidite, osjetite da neke ne valja, nećete reći to čuj, vidim da neke valja, odnosno da neke ne valja, ajmo popričati, reci mi kaj te muči. Kaj god da je, slobodno mi kažeš jer želim biti s tobom. Ne. Evo zadnji primjer koji mi pada na glavu. Sve živo. Njoj smeta. U smislu. Svi njegovi poroci njoj smetaju i ne želi da ih ima. I kaj onda se događa? Frajer želi biti s njom. Stalno mu je do nje. Kad je s njom ne radi jedno, drugo, treće. Dođe v društvo, k nama, k muškima. I onda se tamo ispriča. I to sve radi. Mislim, ko je tu na dobitku? Ili je da uopće netko na dobitku? Pustite ego, aj popričajte sa svojim dečkom, mužem. Koji ti je cilj? Pitaj ga, direktno u glavu. V nulu. Koji ti je cilj? Kaj hoćeš ti? Kaj hoćeš od života? To pitanje njemu postavite i sebi postavite. Zajedno pričajte o tome. Ne bih htio da ste nesretne, jer ste super kad ste sretni. Ženski osmijeh kad se nasmije. Čujete ovo cvrkut ptica. Znači nula usporedbi s tim. Nula. I cijenite se. Cijenite se, jebate, postavi si neku granicu, ali onda, ako zahtijevaš to od partnera, onda se ti toga drži. Drži se ti još više toga. Ne sam zato da se on isto drži zato, nego ti tu vrijednost smatraš poželjnom. Ako hoćeš da on bude tako, budi ti prva takva. Nije mi pokazao da ga zavređujem, da me zavređuje. Kaj pričaš? Ne zavređuješ me u najboljem, ako me ne trpiš u najgorem. Mislim... Gle, super, ako ti paše to, super, ali onda budi iskrena. Budi iskrena prema frajeru. Recimo odmah tvoj cilj. Dokud si ti spremna otići? Koji je tvoj cilj? Za kaj ti živiš? Koji je tvoj
Tvoj vjetar u leđa, tko je zapravo? Tko tebe inspirira svaki dan biti to kaj jesi? Čemu težiš? Ili priča s njim o tome? Ko je tvoj? Joj, da bar imam to. Joj, da bar samo... Ko je tvoj dabar? Ili stvarno je iskreno ti i tvoj dečko muž idete zajedno prema istom cilju? Ili se pitate opće to? Ne možeš mi reći da je normalno, nakon ne znam koliko vremena, s nekim s kim dijeliš svaki dan, čuješ se, živiš život, kroz razgovor, poruke, kave, što god. Seks da opet ne ubrajamo, seks je kategorija za sebe. I vidiš da nešto ima neke. Da se gasi ta vatra neka. A vatra vam je prije bila sve. Daj ga ošamari jebate. Ošamari ga reci, halo, nije dobro, neke nešto ima. Prekinu, raspaćemo se ovako. A seks? Ne znam, sam te rekao već, ali... Koristite ga kao nešto, protiv čega smo nemoćni. Iskorištavate nas onda, odnosno manipulirate s tom našom slabošću za svoju dobit. Dobrobit. Dobrobit. Seks je moćan jako. Jako je moćan. I cijenite se. Pazite kaj radite. Vi ste odgovorni za sve svoje. Nitko drugi. Vi. Sve kaj ti se dogodilo u životu, ti si odgovoran za to. Ne samo 10 minuta natrag, odi pol godinu natrag. Odi na trenutak kad ste se upoznali. Ama tako. Di ste se upoznali? U kakvom ste stanju onda bilo? Si mu sve rekla odmah u početku? Ne moraš nužno odmah cijelu svoju prošlost, ali si rekla... Jesi. Ti bi da je dobro odaberete svog dečka, partnera, muža, i da se prema njemu možete otvoriti. Pokazati u potpunosti tko ste, rasplakati se pred njim, zagrliti ga kad poželite, jednostavno stvoriti s njim zajedničku budućnost. Tak probajte gledati. Probajte ga prihvatiti i reći mu na neke nedostatke koje ima. Zašto smatrate te nedostatke nedostacima? I da to ne samo da bi za tebe, vas, nego i za njega bilo dobro. Ako frajer vidi da ima super ženu, koja ga voli, brine se za njega, želi mu iskreno dobro, pa ne budete pustio nikad jebati. Probaj tjedan dana biti tak, jednostavno se svičat, a bit ću dobra. Dobro. Bit ću smirena. Moram ići. Gdje zove? Ajmo.